Raskiseliše li mi se violina? Jer može tako, ne može da se kaže. Ne stabilan, nego čvrst, ali ne nužno stabilan. Mislim da sledeći put treba da dovedemo nekog psihologa, kliničkog psihologa. Mislim, koliko vi možete mene da platite? Pa toliko, ma neću. Nema šanse. Znači, da su mi rekli, evo ti ono 2 kikirikija i još da doplatiš $100, ja bi to verovatno uradio. Zdravo, ja sam Aleksandra Petrovski. Vi pratite Fusnota podcast, samo za radoznale. Podržite dalje kreiranje Fusnote donacijama na PayPalu. Detalji i link do PayPala su u opisu ove epizode. Moj današnji gost je jogin, padobranac, motorciklista, pokeraš, gejmer, tango plesač, profesor i violinista, jedan od najboljih na svetu. Stefan Milenković kaže da ne postoji ništa ekstremnije nego to što on svira violinu od svoje 3. godine. Na javnoj sceni je dosta ekscentrika, međutim, s druge strane, malo je onih koji, poput Stefana, eksperimentišu i tako hrabro istražuju svet oko sebe. Zdravo, Stefane, i dobrodošao. Hvala. Dobrodošao iz Novog Sada, što ovako je sad malo nekako čudno i dalje, ja verujem i tebi, kad ti neko u Beogradu kaže. Jeste, pa da, mada moram da priznam da sam toliko puta, znači sad već dolazio u Beograd da mi prija kad ne moram par dana da dolazim, iskreno, jer sad kad su krenuli ove vrućine i gužve, to je strašno. Znači prosto treba puno vremena da se bilo šta uradi. A odrekao si se motora, Ducati onog, ne? Znamo si u Americi se tako prekraćivao put. Da, u fizičkom ovako telu sam se odrekao za sad, ali u srcu sam ostao i dalje odan, privržen. Tako da, pa počeo sam već kampanju sa mojom ženom da... Počeo si da lobiraš kod njega. Da, počeo sam da lobiram. Pa ne mogu, zadržao sam padobramstvo, tako da u suštini moram da biram malo te elemente rizika, ne mogu da ih pakujem jedan na drugi. Iskreno, padobranstvo je mnogo manje rizično nego vožnja motorom i nekako lakše mogu da objasnim ženi da to je ipak okej. Dobro, ali nju si tako izabrao zato što je... Okej, neću na motor, ne, to je opasno. Nekako kontekst je bitan. Ali nju si izabrao isto zato što je ne ustrašio, tako da... Pa jeste, ona nije baš najnormalnija, ali sad, eto kao, ali da, ali mislim, imamo sad dete i tako. Ali da, ona ima skoro 100 skokova. E sad, to je bilo davno, prosto je neverovatno da je to ta ista osoba, jer, mislim, sada je više i sa detetom i opšte i zajedno smo posvećeni i tako, ali pre nekih 10 godina, znači ona je skakala isto... Pre 7-8 godina zajedno smo prešli celu Ameriku motorom i to ona na svom motoru i to uz neko minimalno iskustvo, doslovno samo da nauči kako da vozi, ali ne, znači bez nekog drugog iskustva i onda je ono kao idemo, steći ćeš iskustvo usput, mislim, i doslovno nakon 7-8 hiljada kilometara stvarno čovek mnogo bolje vozi. Ali okej, mnogo se toga promenilo u njenom životu, tako da je iz te strane potpuno. Da, sve u svoje vreme, ali imamo taj avanturistički duh i uopšte volimo da istražujemo, mali je definitivno nasledio neke crte, elemente toga, voli prirodu, voli da bude napolju, teško ga je uopšte zaustaviti i hvala Bogu da je tako, a ne obrnuto. Kakav bi ti sada, ako on bude, da kažem, bez ikakvog presije sa tvoje ili suprugine strane, ali ako on bude mali Stefan po temperamentu i karakteru, ono, sad znaš kako je bilo tvojim roditeljima, je li to? Da. Užas. Žao mi je njih, žao mi je sebe i pre svega žao mi je njega. Ali, pa ne znam, to je sve relativno, stvarno jeste, jer... Neke stvari zaista se vide skoro odmah, znači sa nekih 9-10 meseci gledao je neku njegovu omiljenu na televiziji i počeo da vrcka ovako i ritam mu se pojavio odmah, znači to je prosto nevjerovatno da to telo koje ima jednostavan sklop uopšte neuroni, mislim, ali je... prepoznalo ritam i počelo da se pomere i znači ritam mu je neprikosnoven. To je posle melodija, veoma je onako motorički nadar, rekao bih. To je bilo isto primetno od početka, da je sinhronizovan. Znači može levom kao i desnom i... Ali i karakter uporan je, tvrdoglav, da. veoma tvrdoglav, tako da da, to su neki problemi koje je izgleda nasledio. A s druge strane, drago mi je što je tako, samo treba sad izdržati dok nas on voza ovako. Još naravno 15-16 godina. Da, još samo izdržati prvih 18-20 godine, posle lako. Skačemo na druge teme. Sad dok si dolazio, mada si imao čitavu turu oko Beograda, jesi vidio bilborde po gradu? Jesam, da, vidio sam pre nekoliko dana kad su krenuli, znači u ofanzivu, kampanju za ovaj 21. juni. I super, mislim, iskreno, ja nisam bio uključen niti u dizajn tih bilborda i inače nisam uključen u tu kampanju, osim da gostujem tu i tamo kad treba, ali mi se sviđa poster, sviđa mi se bilbord jer odskače, iskače onako iz onog generalnog... Vidi se vaša energija zapravo. Da, da, da. I sjajno mi je bilo, ima nekoliko varijanti, ali gde si ti otvorio usta, rekao, pa to, pa super. Ja, Stefan Milenković je otvorio usta, wow, to je otkačeno skoro. Da, zato što uvek prave se tu ta paralela, kada hoćemo da kažemo za nekog gde nečije onako vatrene energije, uvek kažemo kao on je kao rock zvezda. Tako da sad ne znam, ali čuo si zapravo, pošto si ti takav. Tako od uvek samo si brusio dodatno malo. Jeste, pa jeste. To se nadograđuje, to mora da postoji neki element toga, nekad se to pojavi odmah, nekad je to rezultat nekog koloseka na kome vozite dugo, pa onda imate želju da izađete iz te neke kocke. Ja mislim da je to kod klasičnih muzičara najčešći slučaj u stvari, koji provodimo dane i godine u stvari neprekidnog vežbanja sami najčešće i onda posle se to kompenzira tako što se glupiram. Ali, s druge strane, ne treba potcenjivati ni te originalne kompozitore, izvođače iz 19. veka, iz 18. veka, iz čak 17. koji su bili neverovatno kreativni, koji su isto tako osjećali potrebu da ne samo da sviraju za tu neku nekolicinu koja kao stvarno razume muziku, što isto mislim da je jedan mit donekle, nego da zabavljaju ljude koji dođu tu. Da zaista čak jedan Brams koji se može slobodno reći je bio veoma konzervativan, ali njegovo odrastanje je bilo kompleksno. On je svirao po bordelima u Luci u Hamburgu, što mislim to nema većeg i goreg razvrata valjda. I on je tu svašta vidio. Onda bi svirao klavir sa 12, sa 13 godina, celu noć i polupijan se vraćao kući u 7 ujutro. Znači to je teško razumeti uopšte šta to znači za neko, a bio je neverovatno osetljiv, čulan. I on u jednom trenutku kad je počeo da, on je bio veoma, kažem, odan toj tradiciji, kompozicionoj u stvari, nekako je se nastavio, nadogradio se na Beethovena. Ali on je smatrao za shodno da recimo svira između stavova svoje sonate, recimo 3 ili 4 stava, da svira nešto ležernije, nešto zabavnije, jer je smatrao da je previše muzike, da ljudi sede i slušaju sonatu bez prestanka, bez pauze, u cugu. On je to. Znači, mislim da se klasika u jednom trenutku tu malo zatupila, da je malo previše počela da veruje u sopstvenu legendu, da tako kažem. I naravno to se odrazilo, mislim da potrebno je dvoje za tango, što se kaže, da se odrazilo i na to koja publika dolazi. Napravi se jedan taj krug nekog elitizma, ali se to promenilo u poslednjih 15... Ili nekad čak i kvazi elitizma. Ma, to je da, želja da... To se promenilo u poslednjih 10-15 godina drastično, baš zbog toga što su organizatori uvideli da ne stvaraju novu publiku. Meni je, mislim da je baš bio tvoj kolega u pitanju violinista sa kojim je Washington Post, ako se ne varam, napravio jedan eksperiment, njegove karte za njegov koncert i to onako... Joshua Bell, mislim da je. Znam ga, da. Mislim, znam ga lično, ne znam samo za njega. Ono što je svirao u Subveju, Čakonu. Tako je, da, to sam htjela da ispričam. I kako si se recimo... Naravno, da znaš za tu priču, ali kako si pomislio kao, kako bih ja prošao u toj situaciji, ali si zamislio nekako sebe i koliko je to možda malo na konto ovog priča o elitizmu i tako dalje, ako kažem, ovaj vredi, i onda rasproda karte, ali u suštini istu tu muziku ako svira u onom metrou. Pa mislim da taj eksperiment, ako treba da budem baš iskren, nije ipak verodostojan, zato što vi stavljate nešto u jedno okruženje koje već inherentno nije za to. To je kao da uzmete, ne znam kakav tekst iz ne znam koje knjige i najlepšu poeziju na svetu i da čitate u sred podzemne železnice u 5 popodne u Njujorku kad ljudi zuje i idu na posao. Znači to ne može imati taj efekt. Ljudi nisu na toj talasnoj dižini u tom trenutku. Neko može da stane, proviri, ali razume. Kako su klinci tada stali jedino? Pa neko da, ali prosto to je neočekivana, što je neko rekao, za podobranstvo čak, kao skok iz aviona je neprirodan gest u neprirodnom okruženju. Jer ono letiš u avionu i sad to je već čudno i neprirodno, a onda izađeš iz njega. Iako ti govore da ne treba da otvaraš vrata. Da. I tako i ovo, tako da je relativno sad, istina je negde ipak na sredini. Da mi ako idemo na koncert, idemo sa otvorenim srcem, sa otvorenim umom, imamo nešto što očekujemo to koncert, da li je visoka energija, da li je neki mir, da li je neka priča, tako da, da, ako vi uzmete Bahovu čakonu, koja je jedan monument muzike i muzici, i stavite je u mesto gde ljudi prolaze, idu na posao, vraćaju se umorni, mislim, nećete imati isti efekat, to nije toliko, to prosto pripada jednom drugom svetu u tom trenutku. Tako da sve je relativno, ali je činjenica da bi i čak i Joshua, koji inače je veoma aktivan svirač, on se puno pomera dok svira. Znači, čak bi on morao da iskače malo iz tog svog momenta gde stoji i svira to. Znači, da bi ljude uopšte privukao, jer u tom trenutku ljudi imaju druge interese. Znači, ti nisi ovo tako učitao, da kažem, kao na neki način poražavajuće možda, kao dođu i plati, možda bilo i oko $1000 karta, ne mogu da setim, ali nije bitno. Ne, to je kao da kažete sad izađem i odsviram bilo šta, 5 minuta na Stradivariju i neko stane, neko ne, to nema nikakve veze. Znate, tako da ipak treba gledati, sagledavati sve u nekom kontekstu i sve druge činioce tu. Ali je činjenica da to nije muzika koja ima taj intenzitet da vas prodrmam, u ostalom, ja sam živio 10 godina u Njujorku i svašta sam video u metrou, znači svaki put nešto drugo i mislio sam da sam sve video i onda da, vidim nešto. I tu je bilo od fenomenalnih izvođača do nekih stvarno, onako koji nemaju ništa da ponude, ali eto, stoje tu ide. I zavisi od mog trenutnog stanja i osjećaja i osjećanja i razmišljanja da li ću da uopšte registrujem to. Znači, mogao je Joshua Bell u nekim trenucima kad sam bio raseljena i sam bio veoma usmerena, idem negde, imam nešto. Mogao je onda svira tu čakonu, ja bih vjerojatno stavio i rekao, nije loš. Ali bih ga stavio u kontekst metroa i nastavio bi dalje. Ti imaš manira, hajde tako da kažemo, da vrlo voliš, kao što si nam malo pre ispričao priču o Bramsu, ali da voliš da znaš širi kontekst stvari i tako dalje, bilo da je u pitanju neko delo koje izvodiš i tako. A koliko si sada pripremajući projekat sa Neletom Karajlićem, koliko si tu imao, ok, to je muzika koja je tebi poznata, ali opet s druge strane se susreću klasika i rock. Koliko si tu bio znatiželjan da dodatno zagrebeš? Pa jesam, jer u suštini mi smo tu imali nekada grumenje, neko grubo koje je trebalo naći dijamant. S druge strane, imali smo čiste dijamante već u formi tih pesama koje već postoje, koje su već dokazane i isto tako raznih remek dela klasične muzike. I ono što je trebalo uraditi u stvari to je naći šta je zajedničko tim numerama, koja je ta zajednička energija i šta je taj nukleus koji se podudara, koji se preklapa, koji u stvari je nit koja povezuje možda svu muziku. To može biti poruka izrečena na ovom ili onom muzičkom jeziku, ali neka suština često može biti ista. I to je ono gde smo gde smo tražili, recimo, ne znam, ti spojevi kao što je, ne znam, Šostaković oktet za gudače, koji ne zna mnogo ljudi, koji je fenomenalan, furiozan, koji je onda spojen sa pesmom Devil in the Business Class. I to se nekako uklopilo, ima tu sličnu energiju, jedno je nadopunilo drugo u stvari. Tako da jeste, bilo je, znači, i nekog istraživanja našeg individualnog ili introspekcije, znači, on je razmišljao o svojim pesmama šta bi to mogle imati zajedničko sa i šta bi. S druge strane, sam ja gledao dela klasične muzike i zamišljao ih na neki drugi način. Čak sam nekad zamišljao i samo kompozitora šta bi mislio ili rekao kad bi znao da smo uvalili, znaš, ono, Labudovo jezeru Gileta šampion. Da li bi se taj čovjek, ono, prevrnuo sa stolije ili bi rekao, ovo mi nije palo na pamet, jer tad ta vrsta muzike nije postojala, ali to je sve okej, sve je legitimno, jer ti ljudi su bili kreativci koji su obeležili ljudski, znači istoriju ljudskog roda. I kažem, ne treba ih podcenjivati u smislu znatiželje, u smislu toga da se ne boje da urade nešto drugačije, nešto novo. Često su bili i neshvaćeni. To što su radili nije odobreno u tom trenutku od tih nekih koji su tada misli da treba da bilo šta odobravaju uopšte, ali to je pečat većine njih, koji za života u stvari su pomerali granice i ljudi ne vole promene, ne vole tako jake promene često. Tako da, kad se sve to uzme u obzir, onda smo dolazili do nekih tih spojeva koji su stvarno i zabavni i tu nam je mnogo i zabavni i zahtevni, rekao bih, i naravno veoma efektni, a u svemu tome nam je pomogla puno Ana Krstić, naša kompozitorka koja je veoma versatilna, veoma naravno talentovna i koja je onda uspela da prevede te jezike, u stvari da ih spoji, da se ti šavovi ne vide i ona upotpunjuje u stvari tu celinu. Koliko je tebi bilo teško, bez obzira što nije ovo prvo tvoje iskustvo takve vrste iskakanja, da kažemo, iz klasične reproduktivne muzike, ali koliko je sad tebi bilo da dodatno, možda kažemo razgaziš violina, ovo još niko nije rekao. Da razgazim, raskiseliš eli mi se violina. Može tako, ne može da se gleda. Kako god, ipak je to tvoje mlađe, starije dete. Da, pa da, s jedne strane da, s druge strane nismo išli, barem ja što se tiče violine i gudača, pošto će sa nama biti i kao moj tim sa ove strane, akustični tim, biće gudačka reprezentacija mladih izvođača, mi smo to nazvali tako sa skraćenicom GRMI. Mnogo mi se dopada, to genijalno, ako smem da kažem lično. Super je, da. Slučajno, to sam nešto pisao i kao gudačka reprezentacija i svako slovo veliko, neki naslov. Mislim se GRM, kao čekaj, GRME, GRMI, nešto i onda sam tražio koje su reči izvođačima. Ne interpretatori, to zvuči staro. Ali nismo išli u eksperimentisanje sa onim što naši instrumenti mogu da urade. Zato što to postaje nešto drugo i više nije ono što smo mi. Ipak, mi smo klasični muzičari, klasično trenirani i predstavljamo to. Ali ima mnogo dodirnih tačaka sa energijom sa te druge strane, da tako kažem. Tako da u nekim stvarima je ovo možda lakše nego recimo razvijenje, što sam radio pre, pa ima sad 10 godina, improvizacije na violini. Jer to je za mene bio ono iskorak, veliki iskorak i hteo sam da budem autentičan u tom izrazu i shvatio koliko stvari sa svim znanjem i godinama koje sam investirao u violinu, da u stvari ne poznajem toliko taj instrument da mogu da kažem bilo šta u bilo kom trenutku, prosto ima limitacije i recimo to je bio mnogo veći korak nego ovde što se tiče samog, da kažem, sviranja onoga što mi radimo na instrumentima, a s druge strane jeste jedno razvijanje tog izraza i gesta koji treba da se uklopi sa, ipak sa bendom i sa Neletom, i da smo tu nas dvojica, a ne samo jedan ili samo drugi, i da to sve izgleda organski, da niko nije u drugom planu, ni u kom smislu, ni energetski, ni tehnički, pa ni kao suština, kao poruka, šta uopšte predstavljamo na sceni. Tako da to je naravno izazov, ali da nije toga svega, ja mislim da mi ne bismo ni ulazili u taj... Mislim da će ipak malo više ljudi gledati u Neleta i kako sad ti imaš, kakav odnos imaš prema tome, kao nisi sad ti figurativno prva violina. Da, pa vidjet ćete kako je to koncipirano. To je prilično balansirano u stvari, jer to nisu samo pesme zabranjenog pušenja sa nalepljenom muzikom, da. Ne, jer to bi bilo to isto sam. I to se radilo već i pre, u ostalom, i to u raznim drugim videima. Nego je ovo kombinacija gde, to je kao da uporedu imate, znate, ne znam, Queenovu pesmu, ne znam, Bohemska rapsodija, istovremeno ide i Beethovenova 9. simfonija i one se preklapaju i tu nema protagonista, to postaje jedna celina. I to je bio cilj, i to je ono što je i najteže bilo u stvari, kako to uraditi, a ne da se samo prave aranžmani, nego da to bude celina gde se obogaćuju jedna i druga strana. E, to je ono što nije lako i zato to nije na taj način rađeno do sada, ali mislim da smo i tekako uspeli, ljudi zaista pozitivno reaguju. Čak, recimo u Dubaju, gde smo imali priliku da predstavimo. Dubaj je u stvari predpremijera za Beograd. Da, da, i to nije u potpunosti, fali tu puno te produkcije koje će biti na Tašu, da ne otkrivam sad, tu ima mnogo stvari koje će biti još dodatne, samo muzika. I falilo nam još jedno 25 minuta od programa koji nismo tamo, ali ta publika koja je došla da vidi svetsku izložbu, koji su došli iz, ne znam, Bangladeša, Indije, raznih arapskih zemalja, iz Evrope, koji su svi slušali, vrištali, učestvovali u toj muzici od kojih, mislim, i pesmama od kojih mnogi nisu uopšte razumeli. Ali tu smo videli da ako to prolazi tamo na taj način, da ljudi zaista primaju tu energiju na onaj način na koji je mi delimo, ja nemam bojazan. Ti ćeš, rekla si malo pre, u tvom timu, grmi, uglavnom, koliko sam videla, su uglavnom sve devojke, ali ono što sam htjela da te pitam je zapravo... To je slučajno, by the way. Ne. Moram da kažem, zato što je, kad smo pravili, znači, ta selekcija, to je bilo za Dubaj, konkretno, i onda prosto... To je procenat u svetu između muškaraca i žena, odnosno devojaka i dečaka, koliko njih svira violinu, recimo, koji idu, i velika većina, znači 80% su devojke, to je na svetskom nivou, tako i kod nas. Verovatno što su strpljivije i posvećenije, ali da sad ne ulazimo. Ne znam, tako je, jednostavno, ako se, pre nekoliko godine, izvinite što sam vas prekinuo sad, ali... Na takmičenju Indianapolis, koja je jedna od najvećih na svetu. Došao sam tamo da sviram baš nešto kratko na otvaranju, kao laureat od 1994. godine. I gledam onu knjižicu, znači od 36 kandidata koji su selekcionisani od ne znam koliko, preko 100 njih koji su se prijavili, i to, znači, sve se samo sluša, ne gleda. 28 su iz Koreje i od toga 26 je bilo devojaka. I sve su odlične. Da, to je realnost, to je danas tako. I to je, oni, mislim, ja sam sad bio u Koreji pre mesec dana i, mislim, neverovatno puno se ulaže i u klasičnu muziku i gudače i muškarci idu prosto drugom nekom putanjom, žene idu, i to je fenomen, i sve su fenomenalne. Kakav je sad tvoj odnos, kao u tom momentu, kao sprema se veliki koncert koji se već dugo najavljuje mesecima, a vi još i pre toga ga pripremate, tvoj grad, i još plus imaš pored toga kao devojke kojima si ti, odnosno gudači kojima si ti na neki način mentor. Ili ima tu još nekog dodatnog pritiska? Ok, kao drugo je kada ti sam izađeš na scenu, a opet... Pa sigurno, mislim, odgovornost je sa obe strane. S jedne strane, oni koji su odabrani ili koji studiraju trenutno sa mnom, to je zaista divno za mene. Nadam se jedna lepa stvar za njih, korisna. S druge strane su više pod lupom nego drugi. I toga moraju biti i jesu svesni, i tekako, da imaju veću odgovornost, da god se pojave, da ih sada slušaju ne kao studenta violine, nego kao mog studenta. I to podrazumeva da se ljudi ipak načulje više da vide šta je to sad, kako to sad. Mislim, ja sam prosto odrastao sa pritiskom i tako. Mnogi mladi danas apsolutno nisu, nemaju razloga da žive s takvim očekivanjima i pritiskom, ali ja zato i biram određen profil osobe koji nije samo dobar muzičar, dobar violinista i violiniskinja, nego mora imati druge kvalitete kao osoba. Jednu određenu stabilnost, sposobnost isto da komunicira sa ljudima, da budu atraktivni, interesantni pre koncerta, posle koncerta, ne samo na sceni. Vreme takvih nekih udaljenih muzičara i to je prošlo, davno prošlo. Tako da danas umetnik mora biti svestraniji i mora imati malo sveobuhvatnu ličnost. Tako da onda jeste pritisak, jer ja osjećam odgovornost da on izvuče što bolje. Zato i posvećujem puno vremena isto njima i sa njima, jer bez toga ne vredi. Znači, nije dovoljno da dođete na jednu probu i kažete 3 stvari i odete. To jednostavno nije. Nego tu ima mnogo stvari koje treba sagraditi, ali kažem, svi su se oni razvili neverovatno i interesantno je videti kako se ko prilagođava i čemu. Recimo, neki i dalje, znači bilo je kao ono pretnja smrću da, ne znam, da kažu nešto pred publikom. Kakvi? Znači, radije bi svirao ono 3 sata bez predstavljanja nego da jednu rečenicu kaže pred publikom. I to je davalo neke onako komične situacije na početku, ali već sad su se i tekako navikli, adaptirali i otvorili i transformisali za samo nekoliko meseci. To je sve deo tog treninga, ne kažem procesa selekcije. Da, da li ako napravimo paralelu sa nekim kolektivnim sportom, da si ti sada selektor, je li imaš ti nekog pomoćnika ili neko dalje? Ili ko ti recimo pomagao na nivou odabira ličnosti, na neki način sugerisao kada si ih birao? Da i ne. U stvari, s jedne strane, da, kada smo birali konkretno za Dubaj, birao sam ja, ali su birali i drugi, neki recimo iz tima Srbija stvara, koji su inače stajali iza Expo-a, tako da iza te ideje, i koji inače zaista daju podršku mnogim lepim inicijativama, to mi je baš drago, i podržavaju naše mlade talente, to je konačno, to je odlično. Tako da su tu ljudi koji su, ne znam, iz sveta filma ili iz nekog show biznisa, ali ne striktno muzičari, ili koji su muzičari, ali nisu striktno klasika. Znači tu, i onda svako gleda naravno na jedan drugačiji način, i onda određene osobe iskaču sa tog videa koji su poslali, gde je veoma jasno napisano šta se očekuje. Znači da nije dovoljno samo svirati dobro, nego je određeno iskustvo i priča i zašto misle da su oni ti, znači da se prosto vidi, i tu je neverovatno kako se već prirodno pravi jedna selekcija između njih samih. Tako da sigurno s te strane je bio ipak tim, s druge strane neke stvari ja i dalje verujem, nisam kontrol freak, mali sam kontrol freak, ok, ali evo lupio sam to, ali je činjenica da barem u početku jedan zamah, veliki zamah mora da se uradi lično. Ja imam moju izvršnu asistentkinju koja, mislim, diže ono 1000 kila tereta za mene, pa opet meni ostane samo ono par stotina kila koje ja moram. Ali tu ima toliko logistika, toliko pokretnih delova, toliko svega drugog, te jedne buke od obaveza, da više ne znam gde udaram, da bez takve neke pomoći ne bih mogao, prosto ne bih mogao da stignem sve, ali meni je cilj da imam energiju koju ću onda da usresredim 100% na ono što je najvažnije i što me najviše interesuje. Tako da s jedne strane je uvek tim, jer je tim jači od 1% timskog rada i truda je jači nego 100% individualnog napora. To je rekao, by the way, Eliud Kipchoge, najbolji maratonac na svetu, koji je uvek jako individualan sport, ali on uvek trenira u grupi i smatra to kao veliku snagu, znači to okruženje, grupa. To je s jedne strane. S druge strane, neke stvari mora čovek, sam mora da se zauzme i da se založi i da to, da bi postavio na taj jedan, u stvari, nivo i temelj koji onda može sam da se nadograđuje. Kako si, meni je ostala upečatljiva rečenica tvoja koju si zapravo ispričao davnih dana kada si još otišao u Ameriku, da je nekako otrešnjujuće delovala na tebe rečenica tokom jednog predavanja da se neće dobre stvari desiti samo ako dobro sviraš violinu, i prvo u kontekstu ovoga što si sada... Prva stvar koju sam čuo tamo, ono sa 20 godina. Je li to bio onako šamar, jedan obraz po drugi obraz do trežnjenja ili... Pa znate šta, to je sve smišljeno, znači to je poruka i regrutacija tih velikih menadžmenta koji su naravno veoma smišljeno planski dolazili na Džulijard, da već usmeravaju i vrbuju buduće umetnike i tako, i da im objasne kako stvari funkcionišu. I sećam se, ja pošto sam celog života slušao samo jedno, a to je da ako sviraš dobro, stvari će se desiti. To je samo da vežbaš i to je. Sviraš bolje od drugih i to, znači, prosto ne može drugačije da bude. I onda... Ili je sada tvoja istina u tome? Pa istina je jedno i drugo. Da se dobro sviranje, profesionalan produkt, posvećenost, znanje, ekspertiza u tome što radi, to se podrazumeva sad. To ne može biti 20%, to mora da bude 100%, to se podrazumeva, ali svet ne funkcioniše samo na tome, da neko samo dobro radi svoje i da ništa drugo ne radi. Mislim, to je u svemu tako. Znači, vi možete imati najbolji produkt na svetu, ako ljudi ne znaju za vas, vi ne postojite. I to je kraj. Druga stvar je isto ljudi. Da sve funkcioniše na ovaj ili onaj način sa drugim ljudima. Sami ne možete. Sistem su i dalje ljudi. I vi možete biti fenomenalan umetnik, neverovatan instrumentalista i to, ali ako ne znate sa ljudima, ljudi ne mogu da se povežu sa vama, da se identifikuju sa vama, da dođu da čuju vas, ne samo to delo. Ima onih koji dođu da čuju samo delo i tog nekog koji će da izvrši to delo u tom trenutku. Ali većina ljudi dolazi da čuje, ne znam, Icaka Perlmana, bez obzira šta svira. Pa neki dolaze verovatno da čuju i mene, bez obzira šta sviram. A sviranje mora da bude dobro i mora da bude potkovano svim drugim stvarima. Tako da, znači, i to je veliki element. To je ono što objašnjavam i studentima, da nije dovoljno samo dobro svirati, jer onda postajete samo jedna radilica u svetu muzike i uklopit ćete se u tako neki ambijent, ste samo jedan točkić. Ali ako i pretendujete na bilo šta više, onda morate biti više. I sve je to realnost. Sad, nekima to ide veoma prirodno. Za mene je to bio proces da uopšte prihvatim to, pa da počnem, pa sam pravio hiljade grešaka, pa nisam, prosto nije mi to bilo prirodno, ali sam konačno u nekom trenutku sam naučio nešto. Ja sam gledala jedan intervju na YouTube, je čudesan. Gledala sam jedan intervju iz 95. Šta je YouTube, ne znam. Jedan to intervju, tada si imao 18 godina, da, iz 95. Osim što bio si prešarmantan, pričao si čak i na italijanskom malo sa Novikom, to je vreme kada si, da, praktično tek otišao, bio si neko vreme u Italiji i vrlo iskren. Rekao si grad u kome živim mi se uopšte ne dopada, ali ono što mi je bilo zabavno, recimo, između ostalog, da si bio i fudbalski golman. Da, da. Pored svega. To je taj kolektivni, timski duh si gradio u tom periodu. Mislim da sljedeći put treba da dovedemo nekog psihologa, kliničkog psihologa, koji bi me mnogo lakše definisao. Jer sam imao, jednostavno meni je interesantno da radim stvari sa rukama. Upravo ono što ne bi smeo. I sad od pikanja lopte, meni to nije bilo nešto interesantno, ali da ja hvatam ovako rukama, to mi je bilo super. I znači svakih 3 dana sam nabijao prste, pa onda posle kickboks. Pa sam ja to sebi objasnio da, ne, ali ti kad staviš zavoje, to je okej, to stabilizuje ruke. Nije vreća, okej, i tako, ali ne znam, mislim da je to neka fascinacija sa onim stvarima koje ne bi, ali ne zbog toga što ne bi trebalo to, nego prosto sve ono što radim sa prstima mi je mnogo interesantnije. Recimo, ja se sad, nevjerovatno sam se napalio na kovanje. Ok? Dobro. Ovdje sada postoji jako zanimljivo. Znači, kovanje, ok? I onda, znači, legnem, spavam, gledam Forged in Fire. To je jedna američka misija koja je praktično takmičenje u kovanju. I sad to je meni toliko fascinantno. Inače volim igrice, volim mačeve. Eto, moj sin je definitivno na mene. Sve je mač. Onda sa mačem ubijam uve i bube i tako. Ali toliko mi je to fascinantno, to pomeranje metala, to kad se užari onako pa... Ali, mislim, upropastio bih se skroz. Znači, ovo je sad na nivou samo... Kako ja mogu to... a da ne uništim ruke i sad to i sam fazi sad. Pa dobro, znam neke... Možda će sina da mi streni, nekom bude moja ruka. Znam neke ljude, tako da... Da, super. To mi je fascinkovanje. Ali meni je isto vrlo interesantno da ti... čega god se dohodiš, bilo da je to kickboks ili tako, ti onako zgrabiš i to nije sad ja sam malo tu zezam se i tako, nego baš onako ozbiljno pristupiš tome. I ti si ozbiljne triatlone imao i tako, ne u poređenju takve zahtjevni kao tvoje supruga, ali i ozbiljne triatlone i vrlo si cenjen u Americi kada je sambo u pitanju i tako dalje. Da, to je bilo nevjerojatno, bio sam potpredsjednik Američke sambo asocijacije. Stvarno. Zvali su me malo pa neki iz vojske, recimo, američke, kao ja bih da treniram. Jer to je tad bilo onako nedokučivo kao taj sistem ruski. Nije postojao i to je bila prva asocijacija. Da, čitala sam da si u prvoj godini kada si bio profesor na Džulijardu više novca zapravo zarađivao kao instruktor nego kao profesor nastavnik. Pa da, jer sam imao neki 6, 7 đaka u sambu, kombat sambu. U stvari to je kombinacija između kombat sambu i samba i sisteme. To je jedan malo drugačiji oblik primene, rekao bih. I imao sam tih 6-7 đaka i onda sam tako jednom nedeljno, nekad i 2 puta nedeljno trenirao njih. I onda tek počeo na Džulijardu, imao 3 đaka i to po nekoj ceni po satu, jer tamo ne postoji plata na Džulijardu, nego se svi rade po satu. Da. E onda je sljedeće godine to skočilo sve, mislim, počelo da ima smisla, ali na samom početku je bilo prosto... da sam se pitao. Kako taj tvoj ego reaguje u tom trenutku? Bez obzira što ti dosta radiš na svom egu, ali to je primetno, ali kako u tom trenutku, nevezano sad za ostatak ovih sportskih aktivnosti? Pa znate šta, većina onih koji su na Džulijardu, što profesori, što i studenti su tamo zbog brenda Džulijarda. Tako da si ti srećan da imaš ikakve veze sa tom školom i sad otvorio si vrata, tu počeo da predaješ, prvo sam počeo da predajem za Dorothy Delay, odnosno sa njom, i imao 10 đaka njenih, to je bio jedan paket kao trenažni pedagoški paket, sad te 22 godine tada. E onda upoznao Perlmana, pitao me da predajem u njegovom tom letnjem kampu. Jedno leto sam proveo tamo, te 3 nedelje, od 6 ukupno, i onda me pitao da li bih želeo da budem njegov asistent na Džulijardu i onda sam prihvatio. I sad, mislim, zamislite kako bi to izgledalo. Nije mi palo na pamet da on kaže da li bi ti hteo da budeš moj asistent na Džulijardu. A ja kažem koliko to košta, mislim koliko vi možete mene da platite, pa toliko, ma neću. Nema šanse. Znači, da su mi rekli evo ti 2 kikirikija i još da doplatiš $100, ja bi to verovatno. Ali ne čak ni iz finansijskih, nego kao, ha, ja imam samo 300, ja sam veliki Stefan Milenković, ja imam samo 300. Ma jok, nikad nisam sebe smatrao tako. Sve je to deo procesa uopšte, jer mislim, svako može kaže da je veliki za nešto i da bude niko i ništa negde drugde. Tako da, sve je, kažem, relativno u kom si kontekstu. Taj Joshua Bell koji zaista jedan od svetskih imena pa svira u Sabu i ljudi se uopšte ne zaustavljaju. Znači sve to veoma relativno, ko je poznat, ko je uspešan, šta to znači ime, šta je brand. I tako da u tom ja sam bio klinac i da, imao sam svoju karijeru u jednom delu sveta ostalom i priznatost čak i na tom Džulijardu u jednom segmentu, a ovde sam tek ipak počinjao i na taj način i dobio tu čast da predajem sa, može se reći, najvećim violinistom na svetu. I za njega i sa njegovim studentima da radim koji su bili fenomenalni. I to je meni bilo, apsolutno se uklopilo u možda u tu viziju da sam ja nešto posebno. Nije mi palo na pamet da sam se ja spustio zato što sam krenuo kao sa 300. Mislim, to se tako i radi. Počinje se sa odabranim studentima. Sećam se tačno da je i Dile govorila, pa sam čuo to poslije od Tobi Perlmanu, njegove žene, s kim bi trebalo da počnem da radim, ko je podoban, ko nije, ko je još malo i rovit, ko je stariji od mene, ko nije, znači sve to igralo ulogu, to su neverovatno inteligentni ljudi, gde ništa nije slučajno i onda, bez obzira što su oni mene videli i probali na neki način, ali nisu mi dali baš bilo koga odmah. A onda sam godinu, dve kasnije radio sa ljudima, mislim sa studentima koji su imali itekako karijere, razvijene karijere već, ali u početku moraš da vidiš kako ko reaguje. Kako ostao mi i Perlman reaguje, jer on nije imao tada asistenta nekog i nije svako komotan sa svakim. Znači sve to ima prosto jedan period uigravanja, zagrevanja, posmatranja, sazrevanja, normalno. Sjajna mi je bila jedna tvoja rečenica da možda nikad nisi uvek znao šta želiš i šta hoćeš, ali si uvek znao ko jesi. Zapisala sam je, kvotovat ću te. Jer se smeješ sad mudrom sebi ili... Neverovatno sam mudar. Baš ono, sad ću da zapišem to jer sam zaboravio totalno da sam to rekao. Zapisala sam ovde. Verovao sam šta jesam ili bar šta sam mislio da jesam, a šta hoću se menjalo. Pa da. Pa jeste to, mislim, jer ta neka suština, nagon, ne u tom smislu ega, ja sam veliki, ali prosto samopouzdanja. Tog nekog da u bilo kom trenutku mogu da, ako se okrenem prema sebi, vidim resurs. Vidim resurse. Treba da zapnem, da se koncentrišem, da dam ekstra energije, da dam 100%, 150%, da ne popustim, znao sam da to imam, pa u tom smislu da, uvek sam znao šta imam, da uvek mogu na to da se oslonim, bez obzira da li će rezultat biti 100% uspešan ili možda ne, sve, mislim, ne budimo se svaki dan isto, nismo uvek spremni na isti način. A šta sam hteo, to se menja, mislim, hvala Bogu da se menja, jer nikada nisam razumevao one koji nikad nisu promenili mišljenje o nečemu. Da nije to zastrašujuće. Da, ali s druge strane ti kažeš da si ti vojnik violine. I meni je to isto nestvarno. Ja sam vojnik mekanog srca, umetničke duše. Pa znate šta, u mojoj familiji je 5 vojnih lica bilo ili jeste i dalje i to prilično visoko, na visokim pozicijama. Deda je bio pukovnik avijacije, bio je vojni ataše u Ankari, bio je načelnik aerodroma u Mostaru, drugi Vladan Kosić, čao Vladan, bio je komandant naše eskadrile helikopterske ovde u Srbiji do nedavno, sad je u penziji. Pre toga njegov istoj familiji, znači sa moje majčine strane, deda pukovnik je bio sa očeve, znači iz Toplice dole. A sa majčine strane su iz Valjeva i isto je bio načelnik SUP-a, 4. radio u industriji naoružanja, 5. Tako da i meni je taj mentalitet prosto urođen. Ja sam odrastao tako, sa jednom nekom urođenom... Boričkom disciplinom. Pa da, i ta struktura i to, mogu da vam kažem da se to ceni. Da se ceni, jer stihiju može imati svako, ali ne može svako zauzdati svoje emocije nekada, neke nagone i ostati disciplinovan. I to se vidi često u klasičnoj muzici, recimo zemlje koje su veoma uspešne, koje nekako po procentu imaju više, ne možda i viši standard, više dobrih orkestara, organizacija. To su često zemlje koje su možda na prvi pogled manje burne, ali imaju veću postojanost i disciplinu, barem u klasičnoj muzici. To je apsurd, ali tako je. I tako da najbolje kombinacija, recimo Latini su fenomenalni generalno, ali treba im disciplina. Bez toga ništa. Isto i mi, Balkan. A ti si rešen da zapravo na neki način napraviš ono što je Koreja sada kod gudača, da napraviš. I to je ovako vrlo, imajući u vidu ovaj moment koji si ispričao, vrlo hrabra izjava. I tvoja rešenost. Da, jer sam video... I svi ti verujemo nekako. Pa, video sam ceo proces, zato ja to lično radim, jer mislim da moram. U stvari i hoću. A može, samo tu ima mnogo drugih elemenata. Ne znam da li će, jer mislim, Koreja je 10 svetlosnih godina ispred većine drugih zemalja, po standardu. Zaista, oni tamo ne znaju više što... Znači, toliko su razvijeni. Imaju 1000 sala nekih samo u Seulu. Svi sviraju neki instrument, znači i svi dobro sviraju. Prosto nekad je bilo da ti, ako si bio na Džulijardu, da ti to otvara vrata u Koreji. Sad je obrnuto. Ako si iz Koreje, može. Da, znači dolaze u Koreju da studiraju. Su oni prešišali standard, čak možda i Džulijarda, rekao bih. I tako da, sad, drugo je podneblje, drugi je mentalitet, ima mnogo drugih stvari, drugi je sistem, ima prepreka, ali može. Mislim da je bitno da se postave određeni modeli, da i drugi vide da može i da se sarađuje i sa drugim profesorima i ustanovama. Na kraju krajeva i taj Džulijard i uopšte bilo koja škola koja je poznata ili bilo koja zemlja. Pitao sam baš, kao što sam rekao, bio sam u Koreji pre mesec dana i pitao sam ih, te neke koji su zaista u tom svetu uključeni direktno, kako su oni došli da budu to što jesu sad. Šta se desilo? I svi kažu praktično dve stvari. Znači, Sarah Chang, violiniskinja koja je postala popularna, a pre toga Kjangwa Chang, ali Sarah Chang je ta koja je inspirisala brdo mladih da krenu da se bave muzikom. E onda je tu krenuo talas. Onda se pojavila ta jedna Mrs. gospođa Kim, već kako se zove, koja je praktično jedna vrsta njihove Dorothy Delay, znači pedagog, koja je počela da stvara od tog mora interesa sad i regruta, počela da pravi selekciju i da ih formira i tu se stvorio taj talas, možda ta druga generacija ili treća generacija fenomenalnih muzičara i to tako kreće. Znači nije sistem, nije ne znam neko čudo s neba, nego prvo neko ko uspe i ko inspiriše druge, da vi sad imate veći izbor onih koji žele da se bave time i onda trenere ili profesore koji će to da sad formiraju i to se onda gradi, to je jedan način. Onda naravno televizija koja ima razumevanja za to, pa onda krenu neke investicije sa strane da su moguće bolji instrumenti, pa onda i to tako krene. Znači, zavisi od ljudi, ne zbog toga što Koreja ima neki urođeni, ne znam, koji finansijski ili politički sistem koji omogućava da klasična muzika cveta tamo. Ne, nego baš ti ljudi koji su povukli u jednom trenutku. I koliko si ti sada, ja nekako imam utisak da ti vrlo jasno imaš čitavu sliku u glavi, koliko korake imaš, možemo da kažemo, isplanirane? Pa vizija je najvažnija. Strategiju. Vizija je najvažnija, a planove prave drugi na neki način i planovi su sitni. Ono što je najvažnije po meni je vizija. Da vidite kao konačni produkt. I to može biti koliko god možete zamisliti kompleksno, razvijeno, idealno. Nije bitno. Ne treba znati kako ću do toga. Ali naravno pomaže da naravno u tom procesu do te vizije ipak imate neke smernice, neko iskustvo i neki generalni plan, a onda se univerzum polako slaže da bi se ta vizija obistinila. To je tako u mom životu uvek bilo, ja gledam kod drugih da je to tako. Kad neko kaže, recimo, mislim koliko puta smo čuli to, da ja sam od uvek sebe zamišljao kao šampiona. Jednog dana ću biti šampion sveta, ja sam. I onda budu. Jer to, ali to ne može odmah, nekad je potrebno, znate, ono, zamišljam da ću naći parking slobodan i nađem, a nekada treba 5 godina za neku viziju da se obistini, ali bez vizije sve drugo je mehanika koja može da ne uspe, u stvari. Ali sa vizijom, crta nije ravna, naravno, može da ide u cik-cak, pa nekad malo i unazad, korak unazad, ali sve se pomera prema toj viziji. Tako da to je važnije nego neki individualni plan. A onda vi počinjete da privlačite i ljude koji su na istoj talasnoj dužini, koji dele istu viziju možda. Počinje da se pomera mnogo, mnogo stvari. Onda se prave plane. Onda imate pomoć onih koji zaista sprovodu deluju neke i sklapaju kockice. I sve se to onda počinje pomerati. Tako da, da, u tom smislu imam prilično jasnu viziju, neke stvari znam tačno kako ću, neke ne znam, ali onda pitam, nemam problem da pitam, sve može, samo zahteva individualni angažman. Ali onda nađete ljude koji su inspirisani time i onda više niste sami, tako da sve to ide zajedno. Kako sada ti svoju energiju pretačiš, ona nije beskrajna koliko god bio energičan i sve, ali da... Ok, s jedne strane tvoje vežbanje violine, s druge strane ti kao kulturni radnik, ajde kažemo muzički radnik na neki način, i s treće strane ti kao otac, s četvrte strane ti kao neko ko ima još neka interesovanja i sve. Kako se sada, pogotovo malo godinu po dana poslednjih od kada ste se porodično vratili u Srbiju, i to sve izgleda, svet se promenio, vaš lični svet se promenio, obaška, i na sve to vraćate se u Srbiju. Pa, sigurno sam zauzetiji mnogo nego što sam bio u Americi, u stvari, jer tamo sam mogao da se sakrijem negde, da pobegnem. Je li ti to pomoglo? Proteklih skoro 25 godina si bio u Americi. Pa i jeste, jer ja ne volim, u stvari, mislim, ne mogu da kažem da ne volim javni život, ali nisam od onih koji pate za tim da ih svi prepoznaju na ulici, da znaju ko sam ja, i to nikad mi to nije bilo. Možda zato što sam nekako to imao od početka, pa sam srastao s time, nisam obraćao pažnju. I imao sam razne druge ventile sa strane, pa prosto nisam sam sebe tako gledao uopšte, kao da sam neki celebrity, ono nešto. Šta više, to mi ima neku negativnu konotaciju. Jer je postalo za neke ljude samo sebi cilj. Da budem poznat, a ne da budeš dobar u nečemu, nego da budem poznat. To nije kvalitet. Energija pretakanja, to je... Pa jeste, to radio sam dugo na tome da praktično obavljam sve svoje dužnosti prema društvu, prema svojoj karijeri, prema samom sebi, a da u sebi ostajem slobodan, u stvari. Ne rastrezan. To želimo da čujemo. Pa da, jer bez toga je to konzumiranje koje u suštini nije uopšte ni zdravo. Bez obzira šta ćete postići. A ja neću, odlučio sam u jednom trenutku zaista da neću, da ne znam šta da uradim i da postignem, da uspem, a da u tom procesu sam sebe potpuno uništim. Zašto? Jer ima jedan život. Hoću i da uživam u životu, da. Ali nije lako, to treba da se vežba. To se radi sa raznim stvarima, znači i briga o tome, mislim, i planirati stvari napred prosto, ali ni to nije samo po sebi dovoljno. Pa i kad jedete, šta jedete, isto, to su sve kockice, pa vežbe disanja, pa ne znam, meditacija, pa s kime ste okruženi uopšte, pa ne znam, nekada ipak morate imati pomoć, kažem, kao moja asistentkinja koja mnogo toga radi, da bih ja, znači, deo tih obaveza preno na nju, da bih ja imao više vremena i energije za te neke druge stvari. Znači, sve to utiče. Sve pomalo utiče. Nije crno-belo. Mogu, ne mogu. Nego, pitanje je stvarno organizacije. Baš sećam se, prije nekoliko godina sam pitao jednu studentkinju koja je bila dupli major, što se kaže. Znači, studirala je, da, 2 stvari istovremeno. I to 2 veoma teške na tom univerzitetu Ilinoja gde sam bio 15 godina, inženjering, a univerzitet Illinois je važio za, i važi za jednu od najboljih škola u Americi za inženjering, recimo, i za mikrocomputing i nanotehnologiju, par tih nekih oblasti. I uglavnom, ona je, znači, imala tih kredita koji su obavezni da bi se diplomiralo, ona je imala duplo više nego ono, najviši ovaj, koji je studirao samo violinu. I opet je zvučala bolje nego mnogi koji su imali samo violinu, koji su se prenemagali i nemaju nikad vremena. A ona koja stvarno nema vremena, dođe uvek spremna. I u jednom tom grupnom času, kad je odsvirala opet i odlično, i ja pitam, ajde ti sad nama reci, kako? Koja li je tajna? Kako ti, koja nemaš vremena i imaš znači od 8 ujutro do 10 uveč imaš časove i opet. Pa ona kaže, samo sam veoma organizovana sa svojim vremenom. To je bio njen odgovor. To zvuči tako jednostavno. Da, veoma jednostavno u stvari. Tako da sve te, znači, imam razne metode, prilično jednostavne sa kojima vraćam ono što uzimam od sebe u stvari. I to, jer smatram da... I nećeš da nam otkriješ svoje metode, osim joge. Znači, nekada je šta jedem, da li idem autofagiju, na Instagramu se stalno sa sladoledom. Negativno utičeš, bez obzira na ovu violinu, ovako negativno utičeš. Pa tih recimo 8 dana da sam bio u Firenci jeste, ždrao sam, znači. Ali to je sladoled koji do negde 3 popodne prožderem sa 5 kugli, znači onako lascivnoga, I onda ne idem ništa do sledećeg jutra, do 10. Ok, dobro. Znači može, tako može. Onda moraš to da staviš dole u opis fotografije, molim te. Pa da, nisam to, pa neću da. Ali sam imao sam periode gde bih, znači, ujutro pojeo 2 kroasana i onda ručak, pa onda tiramisu, pa onda večera pizza, pa opet tiramisu i tako 2 nedelje. I onda vidi se, osjeća. Tako da prosto ja volim taj osjećaj aktivnosti, da mi je telo spremno, da je zdravo i to, i onda osetim koja kila više i to tačno osetim, ne dopada mi se i onda, znači imam više discipline da nateram sebe, da ne znam, trčim svaki dan 10 kilometara, nego da ne jedem nešto. Dobro. I onda, eto, tako kompenziram. Pa to mi šta da kažem, ja se, u stvari cela poenta je kako menidžujete, da tako kažem, svoje slabosti. Da one nikad ne uzmu maha, nego da, ako uzimaš nešto od sebe, ipak vraćaš, ako preteruješ nešto, da ipak balans je, onda može sve. Ali recimo ti imaš ovoliko vežbom violinu ili ovako vremenski i slično, kako drugim stvarima pristupaš, koje su takođe imam samo toliko vremena da zaista sednem i igram video igre. Znam da gameri ne vole kad se kaže igrice, to zvuči malo bez veze. I to je sve što znam o igricama. Aha, da, pa baš sam treba da kažem. Mislim, evo, nedavno sam izašla igra od mog omiljenog, znači Hidetaro Miyazaki, koji je inače kreirao čitavu seriju takozvani Souls games, Dark Souls, Demon Souls, sve sam ih igrao, to su mi omiljene igre. I godinama sam čekao sad da izađe nova Elden Ring i ja sam onda najavio praktično svima da ću ja da nestanem u februaru. U stvari negde, ne, to je bilo nakon, znači ne znam koliko meseci već da nisam stao. I već sam onako dostigao jedan limit svega i prosto mi je bilo potrebno da me nema. Za svakoga. Održao sam naravno neke male kontakte sa životom. Ali minimalno. I onda sam u martu nestao, imao sam i takav raspored da sam raščistio sve i ostavio to i ubio nekih 350 sati u toj igri, recimo. I prešao je, ne znam, sad sam na NG+7, to znaju koje. To je skoro mesec dana otprilike. Pa da, to ide brzo, znači ja sve uradim svoje, to oni odu na spavanje, možda ja kao draga moja super dete i onda igram 2-3 sata. I tako, besomučno. I samo bih to... I to mi je divno, ta distrakcija i uranjanje u taj svet i uopšte igra, znači, genijalna igra. I to onako bilo fenomenalno i onda sam iz toga izašao potpuno obnovljen i regenerisan. Da, tako da u stvari sam sklon preterivanju. Nekoliko, jel ti na nedeljnom nivou ili na mesečnom, kao kažeš kao, Ovde sada, ovo je moj ciklus nekakav u nečemu, kada preteram ili, ako, kao što si rekao, tada izgoreo sam, bio sam pred pucanjem i sada se povlačim u svoj svet. Na koliko se preispituješ tako? Meriš ponovo tasno? Pa da, nema ono fiksno vreme, jer to zavisi od perioda. Nekad znam da guram ono, 1,5 dana bez ikakve pauze i onda mi telo kaže, um mi kaže da moram nešto da menjam, da stanem, da preusmerim i tako. A nekad je to samo usput. Znači, veliki zamah, pa onda dan, dva, tri, ništa, pa onda opet i tako. Tako da ja, ali mislim, to jeste moja ličnost, da prosto volim da budem u intenzivnom ritmu. I onda imam intenzivne načine da se regenerišem nekako brzo, da se dekoncentrišem više nego regenerišem, i to mi je dovoljno, jer ono potpuna neaktivnost prosto nije u mom sklopu, i onda jednostavno ima ljudi koji su takvi, koji stalno moraju da se pokreću, samo je nekad usmereno totalno prema poslu, obaveza, a nekad totalno obrnuto, ali opet, znači, aktivan odmor. Ako bih otišao negde da se odmorim, ja bih išao da pešačim sa ženom, ono, išli bismo u neke izviđanje, umesto da ležim na plaži. To mi je čudno i postane mi dosadno prilično brzo. Mislim, za većinu ljudi, ja mislim da to nije nešto interesantno. Loš sam, kako bih rekao, ono, loše pohađam plaže. Razumete, ne znam ni kako. U tom momentu dok trčiš ili dok hodiš, jel tada razmišljaš o violini ili o takvim obvezama koje te čekaju, ili kao, ha, samo sam prepušten? Pa nekad da, nekad ne. Nekad, recimo, i padobranstvo to me toliko zaokupi da prosto ništa drugo nije bitno. Samo proveravam opremu, tu sam sa društvom, i izlazak iz aviona, i samo to postoji. I to mi je fenomenalno. Sad kad se trči, onda imate više vreme, pogotovo ako trčite na malo duže staze, i onda naravno misli mogu da se roje, ali ipak nema postojanja bez tela. Sve je deo celine. Um, telo, duh, duša, sve to mora da radi zajedno. Tako da samo koristiti telo bez glave nije normalno. Samo koristiti glavu bez tela, da se uopšte ne brinemo. To isto je nemoguće. Smiriti mozak, a da vam je telo nervno. To je nemoguće. Tako da i u raznim disciplinama gde se radi na tom nekom skladu celokupnog sastava našeg postojanja, se ne izuzima telo, ne izuzima se um, ne izuzima se dah. Sve je to deo celine. Tako da onda da, čim telo radi, vi nekako, vaš um, deo barem jedan uma, prelazi u to telo, ta svest prelazi u telo, tako da manje imate vremena da vam se roje misli. To je isto terapeutski. Jedan od osnova joge, da. Da li postoji pitanje koje ti niko nikada nije pitao? Postoji. A ti bi baš voleo da pričaš o tome. Baš bih voleo o tome, da. Ne, pa ne znam više toliko. Svašta su te pitali. I ti si vrlo otvoren da govoriš, ali postoji nešto što ti onako baš voliš da pričaš o tome, a niko te ovako nikad u javnom životu ne pita. A okej, da pričaš. Dajem ti priliku sada. Da, pa da, ono, šta jedeš za doručak? Eto, to me niko nije pitao, a odgovor je plazma. Volim plazmu. Dobro. Ne, stvarno ne znam, toliko toga je već da nekada se desi da neke odgovore više, pošto su slična pitanja, ali moram da pohvalim vaše pitanja da su... Da, mi smo se dogovorili da ćemo na ti da pričamo, a jeste, to je vaše, mislim. Vas je nekoliko. Ja nemam asistentkinju još, tako da sama sam ih smišljala. Da su interesantne zaista i drugačije i ostalo mi to jeste, jer kada su striktno o nekom događaju koji predstoji ili o nekim stvarima koje svi znaju, to onda su striktno, mislim, nužno i ti odgovori veoma slični. Ali čim se ode malo sa te utabane staze, ima tu mnogo interesantnih stvari, onda se i taj razgovor račva. Tako da hvala vam za to, što nije bilo onako prava linija. Gledala sam taj, kažem ti, tvoj sjajan intervju 95. godine, ja verovatno zbog frizure ti ne želiš da gledaš tada, ali super si pričao si o devojkama i tako dalje, tako da će možda i Gorica ponovo poželiti to da pogleda. Elem, tu si rekao, pa kao, ja da mi nije ove violine, ništa od mene ne bi bilo, otprilike tako. To su meni moji roditelji govorili. Kaže, hvala Bogu da ti te violine, inače ništa od tebe ne bi bilo. To je tačno. Pa posle sam shvatio da je to verovatno istina, pa sam se posvetio malo sebi, da ipak u slučaju da mi nije te violine, da stvarno ostane ipak nešto. Neka osoba. Htjela sam, ovo je bio zapravo uvod u pitanje koje postavljam svakom gostu, a to je bez kog znanja ili bez koje vištine ti ne, osim violine, ti danas ne bi bio Stefan sa kojim ja razgovaram. Bez kog znanja i koje veštine? Možeš i osobine, recimo neki gosti su. A upornost. To nema. Mislim, upornost i mentalna čvrstina. Ko je u suštini Stefan Milenković? Pa evo to, znači neko ko je uporan i mentalno prilično stabilan, ne stabilan, nego čvrst, ali ne nužno stabilan. Pa, ali da, to je, baš sam pričao baš u Dubaju sa Novakom Đokovićem i kao koja je ta jedna karakteristika šampiona i on isto kaže ako treba da sažme, jer sa većinom tih nekih karakteristika većina ljudi ne može ni da se identifikuje. Ti besomučni treninzi i briga o tome šta jedeš, šta misliš, s kim si, grupa oko tebe koja te trenira. Znači, to je život koji zaista većina nas ne može ni da zamisli, ali imaju neke karakteristike, ako kaže treba da izdvoji jednu, to je ta sposobnost da se oporavljamo od neuspeha u stvari. Da se regenerišemo. Da, pa da se regenerišemo, da se oporavimo od neuspeha, od nekog pokleka negde, jer to je neminovno i kao što je rekao trener Conora McGregor, inače borac UFC, ja volim te borbe da gledam, od uvek sam od prvog onog, 90 neke, da, kad je bio Royce Gracie, znači UFC 1, UFC 2, tako. Rekao je mi pobeđujemo ili učimo. Nema treća varijanta, nema gubljenja, nego we win or we learn. Nikad poraz, uvek lekcija u stvari. Da, tako da je bitno zadržati taj jedan zdrav pristup prema stvarima koje nam se dešavaju, jer to ne možemo da, naravno, da biramo, ne možemo da utičemo na sve ono što nam se desi u životu, ali uvek imamo izbor kako ćemo da reagujemo prema tome. To smo mi, za to ne možemo kriviti nikog drugog. Stefane, hvala ti na ovom razgovoru. Da bi se na koncertu bilo kako valja. Imam sastanak za 16 minuta, ne znam da li ću stići. Stižeš, hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama na pozivu.